ti si veoma iskren čovek i jedan si od retkih koji su priznali da su imali poroke, da su, da su se drogirali, da su i čak i mešali razne, ovaj, droge i tako dalje, opijate, da. Kako, na primer, kroz taj pakao čovek može da se izbori, a da ne dođe u onu situaciju kao što su mnoge svetske zvezde? Kakav pakao, jebote? Ja sam tad pio da mi bude dobro, ja sam uzmao drogu da mi bude dobro. Kakav pakao to? Može samo kod budala, mislim, kakav pakao. Znači, on kad pričaju kao opasna kombinacija, heroin, tako dalje, ja sam ga kombinovao s LSD-im, što? Mogao sam podnijeti. A kako, na primjer, neki, ajde da kažem, neke svetske zvezde ne koje znam, piju te lekove za smirenje ne znam, i tako ne znam, dalje? Ne znam, moraš njih da pitaš, ne znam, ja nisam daš zato osposobljen da komentaršim. A, da li, možda, da li si se nekad kajao zato što ne, si to... Ne, nikada, ni jednog svog postupka se ja ne kajao. Ja znam samo da je život jedan i vozi. Samo je jako bitno, znaš, u mom slučaju što ja to radim sve od srca. Ja jako, radim spontano, refleksno, čim počneš da koristiš mozak, to je već kalkulacija, neovisno da li taj dijagram ide u plusu ili minusu, to je već kalkulacija, ali srce, samo slušaj srce i to je teži put, ali se na kraju isplati.